Stari Bosanci su verovali samo da postoji običan burek. Savremeni čovek bi rekao da postoji burek sa sirom. Al neki Bosanci su spremni da ubiju ako treba. Omer Nadarević i Ganci, pekarski vojni veterani 1976. decembra 1. Ubili su 13-godišnjeg Nikolu Markovića i njegovu majku Vericu. Ganci je ubiju majku sa tepsijom. To je naučio pekarskih ratova, kaže da žrtva može da oseti nenapravljen burek. Tražio mu je gde krije burek sa sirom i mesom, ali porodica nije ni znala šta je burek. Ono što sam ja snimio, onaj klip, to je majka mene bila, razumete, ali to je bila fotomontaža, više je bila fotomontaža zato što je bilo onaj telefon Nokia N95, ono 96, kako beše ono, on je bio žrtveni kompjuter i to me neko kradnut snimio. Na jedan kvantiolion pekarskih mafijaša se vratili iz rata godine 1969. Ali nova generacija pekara je nastala, pekari koji su kršili svih 7 smrtnih sosova. Ti mladi ljudi su jeli supu uz hleb i pravili čokoladni burek. To sve može više da vam kaže osoba koja je uspela da napravi čokoladni burek. I to sve za 2 sata. 4 mačija kašlja, 3 pičke materne, didova štitna žlijezda, samo mi fale od Harry Pottera naočale. Mnogi ljudi su išli na planinu da pobegnu od pekarskih mafijaša. Nadali su se da će da imaju bolji život, da će da imaju nadu na planini. Ali nisu bili svesni i da tamo ima pekarski mafijaši. Stanje u Beogradu je bilo očajnije nego ikad. Pekarski mafijaši su harali Beogradom. Bilo su zvani jahači smrti za sve osobe koje imaju bureke sa mesom i sirom. Policija nije uspevala da kontroliše situaciju, kažu kako su bili previše moćni. To ili ih je boleo kurac za narod. Jedno je sigurno, pekarske mafijaše je bilo briga za normalni svet. To će da vam kaže Ganci o svemu. Jebem te uspise. Da ću gledat svoje srce, svoj život. Zbog tebe je da patim ovdje. Ovdje zbog tebe da patim. Što primaš socijalni i tuđi negus. Za vreme tog haosa se desilo, jedna osoba je radila nešto što ljudi nisu mogli da predvide. Nešto što će narode generacije ostaviti u strahu. Kakrsas. Dobro. Paradaz. Luk. Dobro. Kupus. Dalje. Čekaj. Boris Aleva Paprika, 23 godine. Zbog ubistva iz 1985 u Loch Nessu. Osuđen je bio na 7 godina u zatvoru zbog ubijanja čudovišta. Njegovi moderni zločini su bili da je pravio otrovne pljeskavice i prodavao ljudima. Bem televizije. Koji televizije? Jeste prepoznali sa televizije? Telefona je tako telefon, tako telefon. Slima je, pukne muzika, pustili mali muziku moju, pevaj. Ona ga poludu, ide spavati, bolan, ide spavati. Oni su se kotili naručito u siromašnoj opštini, pa čak ne mogu da kupe kondome zbog inflacije, pre su koštali 100 dinara, sad 1 milion. I šampu su pare, jebem te u pare i usta da te jebe. Ako je. A da vidim dok ćeš. Srti se usta i u pare tvoje. Što ja potrošio, ću ti vratiti. Neki su uspeli profit da naprave. Uvede si ljad uveden. Evo, hoću da kažem da mi je Kuga Staf, Debeli Sremac, namestio učlanjenje, znači bez lajva, da se donira meni Kaletu gospodaru vremena, bit će ono, pored mog Kale Džeda imam silu, piše učlani ili dodaj ili kako, učlani. Oni su svoj sav profit davali da se pravi brašno. Ne na to što mislite, nije ovo mafija. Ali jedan dečko je krao pare iz Crepaje mafijašima iz Beograda. Mihajlo Divčibara, 20 godina. Nije nikad osuđivan. Ne krije da je imao burnu prošlost. Gurnuo je drugara u baru u prvom osnovne. On je retkih da sarađuje za zabavište mafijom. Ovo je rekao novinarima. Ovi što krenu da pišu sve loše o meni, da pričaju nešto bezobrazno, verujte, oni će sa mnom imati velika posla i to ja ću da ih pronađem. Što se kaže na engleski, I am find you. To ću...
pronaći ću ja ti likove i veruj mi, ne znam kakav košmar čeka. Kakav i košmar čeka, to niko ne zna. Samo li mi se neko usudi da me povredi, veruj mi, o neki u četu. Veruj mi, imam ja ovo, da ispravim ovo i neće imati šansu. Državna televizija je pričala jezikom toalet papira i sapuna. Puštali su kako se dva babuna krljaju usred šume dokle mali goblin Stefan gleda. Ih učenika. Slotili smo drugu noć od svojih poroza, ono je zalog za hotel. A inače ostali bi jednu noć u busu, kisla mi je glava, ljudi, sjedla sam. Ne šaljite mi neke babe od 65 godina. Ona ima 55 godina, kao što mi ona. Miroljub Milanov 200 godina. Profesionalan alkoholičar i mafijaš Boranije. Gađao devojku na dejtu sa časicom rakije. Šta je pričala? Koliko imate godina? 55. Vi? Da. Ne. Ovo je strašno, ovo je strašno. Neki mafijaši pekarski u ovoj zemlji su čak uspeli da naprave svoju pesmu. Ta pesma se zove Johnnyjeva priča. Jeste da je ukrao matricu i tekst. Ovo je Balkan koga bole briga. Mene nije, tebe nije, zar ne? Više pizza vara lica nakuljeno kursu baretaru pa je šalje kostare i guzica i gore bajetare. Kada će ispred navedenih zici sva je vojska nobu ispod puka crna rupa crna tlaka da mu ga svaki naka kako začu kure baretare prozini suzeni skalavljena glava govore dva brata mu dete čuti kure baretare. Zašto rovi suzene sniskeleve glave lako ćemo picu pobediti onaj pizza mi smo trojicu ljubore posljedice se pogledaju tako smo vreti picu vrde. Neki ljudi nisu preživeli, oni su odavno u grobu sad. Kao što su Brkata baba, Nemoj sa mnom da jedeš gobna. Ribasom. I da ne zaboravimo, babu Patku. To me mnogo voli Patka. Babu Patku je ubijena pištoljem, upucana je u glavu. Njegova kola su eksplodirala, neko mu je stavio dinamit. Bila je pronađena izbodena, njeno telo je nađeno na parkingu. Ta sva silna ubistva je samo mogla jedna osoba da uradi. Njegovo ime stvara strah u Beogradu. Mi ne govorimo ime. Golub. Pa šta sam ja, nenormal?